בוראתי מוגוריה סבוק תבב רזו מראתי ארז נאם שטו דרוגו פלאשימה За мене. Да, увек, ali ти то не видиш. Ти гледаш само оно што се тебе свиѓа. Боли ме курац. Могу ли ја? Корча, овде се. Без тебе брзо умрети. Можда ќу преживети. Добро се слушало у ногама, јебем ти сунце. Не видим. Pa gledaj. Pomer se tamo skroz. Neće da se pomeram. Evo, ne mogu, ne vidimo, radi ništa. Ako hoćeš da one crte se pomeram da ja... Ne, neće da se pomeram, gledam na gledalo. Baš se smušam. Ja ne kažem to. Kao što si rekao i sam. Pevači, ti očigledno ne znaš za bolje, a i nisi za bolje. Što me uvijek ponižavaš? Ne, ne ponižavam. Uvijek doživljavam poniženja s tvoje strane. Ne, ne, ne ponižavam. Uvijek sam ti kažem. Samo ti kažem iskreno neke stvari. Ne mogu da ti hvalim kad vidim da govno ispadaš prema meni. Ma tebi ja govno? Da, prema meni. Pa šta treba? U nekim situacijama. Treba para. Ne, ne treba mi para, nema problem. Što si mi kupila pivo, da ti treba? Ne, ne treba. Hoćeš pet puta da trati više. O čemu pričaš ti? Imam, vidim. O kojim parama? Boli me kurac za pare. Nisam da nemam, pa što onda, pa što mi prebacuješ? Boli me kurac za pare. Ne, ne prebacujem ti samo to. Mislim, nema veze sa tim. Nego? Nego ima veze sa onim za crnim stolom i ono to izlaganje, kako već imaš izlaganje. A zato što si ustala prva i krenula na mene, da ne ostajem dužan. I dva, tri puta si ti krenula na mene, a ja čutala. Anđeli, koliko si ti napravio? Pa ja to s njom kupola pravo. Pa koliko imaš? Ja nisam još ni igru. Šta? Ja nisam još ni igru. Brendone, ja ti kažem, ja ne pijem alkohol uopšte, sine. Odakle meni piće, ja nikad pio nisam u životu. Svi mi smeju zbog tebe. Ali svi do jednog. Ne, ne, nis pet. Hajdi, idi. Najbolji si u tome. Ćao. Ćao, je li to? Pa šta da ti kažem, vrati se. Nemoli, Valentina, nikada.